A sada, biser nedelje. Sve teže je praviti ovu rubriku, to jest pravedno odlučiti ko će biti treći, drugi ili prvi, tako da za večeras na dva mesta imamo RTS i na jednom mestu dva puta predsednika. Krećemo od mesta broj 3, na mesto broj 3, Radio Televizija Srbije. COVID-19 je danas odneo još jedan život u Srbiji. Posle velike borbe lekara, jedna 92-godišnja baka ipak nije uspela da ozdravi od virusa korona. Dakle, greške se dešavaju. Ovo nemojte da zamerite, ovo može da se desi. Inače, otprilike tako izgleda možda lapsus, možda nemogućnost da se izgovori neka reč, možda da napišete lakše, otkud znam jedna gospođa u 92 godine, da ne lomite jezik, ali ko radi, taj greši. I ovako izgleda kada novinari prosto progreše zbog umora ili šta već. Malo kasnije na prvom mestu vidjet ćete kako izgleda kada su novinari džubrad. Pre toga, mesto broj 2, dva puta naš dragi predsednik. Ukoliko, dragi penzioneri, poslušate takve predloge, neće nam biti dovoljno kompletna nova bežanijska kosa groblje, kompletno Lešće, novo groblje, centralno groblje. Biće malo da primi sve nas ukoliko se takvi saveti budu slušali. Dakle, nema druge. Ja zaista mislim da je tačno ono što sam, čini mi se, u ovoj emisiji rekao pre par meseci, a to je da konferencija za štampu isključivo služe kao njegova terapija. I jedina stvar koju vi možete da uradite, to je da ne gledate njegova obraćanja. Ja vas toplo savjetujem, apelujem na sve vas, nemojte da gledate njegova obraćanja. Sve što je predsednik rekao, vidjet ćete na nekim portalima, kasnije ćete možda sat vremena sa informacijom, ali osjećat ćete se mnogo, mnogo bolje. Nema razloga, gospodine predsedniče, da ovako plašite narod, da im pretite grobljima, smrću i tako dalje. Čini mi se da smo do danas svi shvatili koliko je opasan ovaj virus. Ono što je važno za sve nas, to je da kada vi izađete, da govorite, mi poverujemo da ste čovek koji zna šta radi, čovek koji čvrsto drži volan u rukama, a ne histerični, uplašeni dečak koji nema pojma šta će biti sutra. Ok? Molim vas, razmišljajte o tome. Nemojte da ga gledate. Zapamtite, nemojte da ga gledate. Drugo mesto, B, takođe naš predsednik. Moramo da napravimo nešto da izgleda gore od sajma. Moram da smislim to i da pitam Kineze. Samo se vi smijte, ja sam mrtav ozbiljan. Ovo je problematično na toliko nivoa da će biti veoma teško da ja nešto kratko kažem o ome. Ovako izgleda bolestan čovjek koji želi da se sveti nekome. Predsednik države ne treba ovako da izgleda, ne treba ovako da zvuči. Sistem države i naroda funkcioniše tako što nismo mi gosti u nekoj vašoj državi, pa vi možete da nam radite šta god hoćete i da nam pretite kako ćete da nas mučite, nego vi u naše ime obavljate posao vođenja države. Vi ste jedan od nas. Ideja sajma je takva kakva je, to hoću poručiti građanima, tako izgledaju kolektivne bolnice i u Španiji, i u Italiji, i u Kini su tako izgledale i to je to. Vodite računa da se ne zarazite, nećete završiti na sajmu, ali svakako nije toliko strašan. Gospodine predsedniče, vaše ponašanje je strašno, nemojte više da nam pretite, nemojte više da nas plašite. Topli savet, pojavljujte se što manje na televiziji, ne treba nam da vas gledamo, treba nam da rešavate probleme, radite to u miru i to je najveća usluga koju možete da uradite građanima Srbije u ovom trenutku. Ipak, na mestu broj 1 nije ništa od ovoga i vjerojatno se pitate šta je na mestu broj 1. Možda krajnje subjektivno, na mestu broj 1, po mom mišljenju, je jedan od najvećih novinarskih bezobrazluka u istoriji medija na ovim prostorima. RTS, naravno. Za kraj, pogledajte kako su Beograđani u 20 časova podržali sve nas koji moramo da radimo i ovih dana. Mi smo svi navikli da nas RTS laže, to nije ništa novo, ali čini mi se da je ovo jedan korak preko neke granice koju zdrav razum može sebi da dozvoli. Užasna je sramota ovo što ste uradili.
Beograd i cela Srbija u 20 časova aplaudiraju zdravstvenim radnicima. Tako je akcija počela i akcija tako treba da traje. Niko ne želi da pruža podršku RTS-u. Čini mi se čak i da je aplauz malo slabiji od kad ste najavili da i vi spadate u to. Ja radim u ova teška vremena, ne treba mi nikakav aplauz od naroda. Novinari imaju obavezu da emituju program i da donose istinu ili zabavu gledaocima do posljednjeg trenutka dok je to izvodljivo. Dokle god može da se emituje, naša profesija nam nalaže da emitujemo. I to nije ni za kakav aplauz, to je naša obaveza. Činjenica da kradete aplauz od zdravstvenih radnika govori o tome da je RTS na najnižim granama u svojoj istoriji, jer ni za vreme Miloševića i Komrakova ovo se ne bi dogodilo. Oni bi prosto prećutali aplauz, ali nikada ne bi rekli da je aplauz namenjen njima. Stidite se pre svega što ste ovo uradili, a onda se ponovo stidite što se niste izvinili ni zdravstvenim radnicima, ni građanima Srbije i odćutali ste ovu bruku i sramotu koju ste nam priredili u dnevniku. Građani, zapamtite, aplauzi za zdravstvene radnike, nemojte da odustajete svake večeri u 20 časova, aplaudirajte ovim hrabrim ljudima, oni se bore za naše živote svakog dana. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.